97. Medeľko, Maneka a Inde Laktási. Pojde, báli! Sad ga slomi! Ajde, ajde! Aj! Dobro! Eno, ispadem u 100 maraka iz auta. Nemoj to, čim će se brat sve kući. Nije išao na 3 točka do sad. Još ispadaju dijelovi. Dobar! Nikak ga više džet neće zvati. Ne znam, ledo posjeti to.